Prijatelji Teratoskopa, dobrodošli na kanal. Ovo je jedno lenormalno otvaranje za vaš zodijački znak i da vidimo porukice koje kažu ove karte. Pa može vam doći član porodice sad u posetu sa puta, znači neko ko ne živi sa vama može nositi sa sobom neki vrlo prijatan i značajan glas. Znači glas o nekom uspehu, o nekom postignuću. Može doći do neke transformacije, do promene u, da kažem, polju sa vašim bliskim prijateljima, bliskim ljudima generalno. Sada u suštini vi pravite onaj, da kažem, neku novu rutinu. Znači sad možete učvrstiti neke odnose sa ljudima koji su vam dragi, a sa kojima do sad niste imali baš neku specijalno blisku konekciju ili se niste vidjeli često ili niste češće komunicirali. Sada možete pronaći te neke zajedničke teme ili imati zajednička neka iskustva koja će vam pomoći da se zbližite. Do većeg nekog razumevanja ovdje dolazi. Mlađe neke osobe sada mogu da dođu do vas ili da vam se približe na neki način, fizički ili kroz neku komunikaciju. Razgovori sa prijateljima definitivno su od velikog značaja za vas sada u ovom periodu. Sada neko od vas će baš onako veliku transformaciju da napravi na polju znači odnosa sa bliskim ljudima. Znači ovdje može da dođe i do neke vrste promjene, znači da su sad neki ljudi koji su vam do sada bili bliski, da to prestanu da budu, a da neki drugi ljudi postanu bliski, što se kaže. Zato što vi ovo sami negdje menjate, jer prosto ta vaša konekcija koju imate sa drugim ljudima, vrijeme koje provodite sa drugim ljudima, interesovanje koje delite sa drugim ljudima će se nekako promijeniti. Pa će to biti neka vrsta prirodne ono promjene na tom polju. Ostvarujete neki veliki uspjeh također. Blizanac neki sada može rešiti bukvalno da kažem započne novi život sa nekim partnerom, partnerkom. Tako da može da dođe i do promjene na tom polju tipa nekog bračnog statusa ili da ozvaničite neku vašu vezu ili da predstavite vašeg novog partnera vašim prijateljima ili porodici i tako dalje. Znači taj neki ono malo veći stepenik između vas i vašeg romantičnog partnera sada može da se odvija u ovom periodu. Možete čak i upoznati sad, znači ako nemate partnera, tražite ga, možete upoznati interesantnu osobu, znači ona može da vam se predstavi na neki način da vam bude jako interesantna. Postoji mogućnost da tu osobu upoznate preko nekog svog prijatelja ili prijateljice. Znači da to bude drug vaše drugarice, nešto tog tipa. Poslovno vam slede neki novi početci. Pogotovo za vas koji ste željeli da promijenite neku svoju karijeru, polje delatnosti. Znači sada možete pronaći to neko drugo radno mjesto ili onako baš veće neke promjene tipa delatnost kojom ste se bavili. Znači ako ste imali tu želju, tražili ste taj neki novi posao ili priliku da se okušate u toj nekoj novoj delatnosti, vidim da ćete obaviti bitne razgovore i da ćete se zaputiti na taj novi put, ta neka nova karijera i tako dalje. Znači okrećete taj neki novi list i idete ka u tom nekom novom pravcu. Kažem, ako je to ono već što ste želili, na čemu ste već radili, znači pružit će vam se prilika za to. Ako niste to želi, ako ste zadovoljni nekom svojom situacijom, u tom slučaju ne vidim da postoje neke ono loše stvari, ovo su situacije gdje vi jednostavno imate dosta nekih radnih zadataka, gdje se menja na neki način vaš status tipa, koliko su, da kažem, drugi ljudi, pogotovo nadređeni, neki vaši obraćali, što se kaže, pažnju na vas. Sada vi možete postati formalno ili neformalno osoba na koju će se osloniti neki ljudi od autoriteta, recimo, ako radite i u nekoj manjoj kompaniji, pa čak i ako radite u nekoj većoj kompaniji, sada ste se možda dokazali kao osoba koja jako dobro poznaje svoj posao, koja je pouzdana i na druge načine, tako da će vam možda poveriti neke nove zadatke ili će se onako neformalno oslanjati na vas više. Možda će vam eto
dati neko zaduženje da vi obučavate neke nove radnike ili da vodite računa i o još nekom segmentu posla. Znači neki pozitivan predznak je svakako ovde. Za tu neku povišicu, ako želite sa tim nekim novim odgovornostima, možete sada da nešto razgovarate, ali za sad ne vidim baš da tu ono, novac prati tu veću odgovornost, ali uskoro to može da se dogodi. Znači neko vreme trebate da radite to i onda možete da imate ono veće šanse i za tu neku finansijsku nadoknadu. Mada možete da imate benefiti neke druge vrste, tipa možda možete da dobijete slobodan dan kad vam treba i tako dalje. Definitivno neki napredak i uspeh vama predstoji, vama lično ili na nekom polju posla i zarađivanja. Kad kažem vama lično, to može da se znači na bilo koje životno polje koje je vama bitno. Ili čak vaša ličnost može na neki način da napreduje. Vaše lične finansije mogu sada da napreduju. Vaša neka reputacija sada može da doživi neki svoj vrhunac. Također na polju ljubavi sada možete da pokažete tu neku ljubav, da uživate u toj nekoj ljubavi, da budete obasjani njome. Znači šta god bilo da je vama bitno. Jer ovdje vidim da je sreće i u novcu i u ljubavi. Znači emocije su jake, dobre i teku onako neometano. Imate dobre konekcije sa drugim ljudima i sa onima koji su po rangu više od vas, a i sa onima koji su negde ravni sa vama. I te konekcije upravo koje imate, također i konekcije koje imate sa velikim nekim institucijama, ako ih imate, će nekako sada da rade u vašu korist. Ovo je jako dobar period za vas koji radite u tim nekim velikim kompanijama ili državnim nekim ustanovama ili čak ako vi ste sami svoj ono majstor, recimo vi ste moler neki ili radite neki samostalni posao druge vrste, na primjer frizerka ste pa imate svoj salon i tako dalje. Znači može ovo da vam donese neku veću vrstu popularnosti i nekog velikog uspeha. Možete čuti ono dobar glas neki o vama, vi sami, kako vas je neko negde pohvalio. Znači srce će da vam bude puno i zbog tog nekog vašeg profesionalnog dosadašnjeg angažovanja. Znači nagrada neka za vaš uspeh. Možete da postanete javni tipa da proširite na neki način vaš posao ili da budete onako pod nekom dobrom reklamom. Također, ako ste imali neke talente, ako ste spremali neki projekat, vaš lični ili poslovni, sada je možda moment dobar da to izađe u javnost, da to kažete, saopštite svetu. A ovo može da bude situacija od bukvalno fizičkog nekog nivoa gde ste možda vi odnedavno koristili neki režim ishrane i tako dalje, pa se sad vidi ta promjena neka na vama, pa eto, primijete to svi, do nekih, da kažemo, i drugačijih situacija, da je možda ako ste odnedavno u nekoj vezi sada predstavljate tog vašeg partnera ili ste promenili svoj status, venčali ste se, promenili ste mjesto u kome živite, živite zajedno sa partnerom, pa to ono svi vide, ali većini vas je ovo znači nešto što je vama lično bitno i koliko vidim ovo da je nešto na poslovnom planu, znači nešto što gradi vaš uspjeh. Znači stvarno jeste. Jeste ovo sreće u ljubavi koja ide negde paralelno sa ovim poslovnim uspjehom. Jer ovo je dobra vest koja dolazi do vas, koja menja što šta na bolje. I ovako još neke porukice. Sa članovima porodice možete sada da imate... Ovako može da vas zove neki član porodice sa kojim niste dosta dugo bili u kontaktu ili ne čujete se ili ne vidi se često. Znači neko može bukvalno da vas traži, da želi da se sa vama vidi ili da vam nešto saopšti, a dolazi iz kruga porodice. Znači tako ako imate nekog udaljenog rođaka, sad može da se pojavi. Na drugom nivou porodica koja se ovdje krije je da ćete baš dosta raditi, vodite računa da se ne iscrpite previše. Imate neki novi dobar glas. Znači sada nešto novo i lepo ulazi u vaš život, donosi vam veliku sreću i radost. Ovo može da bude i vest o novom članu porodice, o
nečem novom, ovo može da bude i neki novi posao ili neki novi glas, bitno jeste da je ovo nešto što vas raduje. Ovo može da bude i situacija da neko vama drag sad ima neku dobru vest koju će da podeli sa vama, a tiče vam se, recimo, ako je vaše dete odraslo pa sad može da postigne neki veliki uspeh i tako dolazi i saopštava vam kako je to uspelo da, ne znam, pronađe željeni posao ili da se zaljubi, da je pronašla adekvatnog nekog partnera i tako dalje. Znači, neka dobra vest definitivno stiže do vas i ta vest vas raduje. Ovo je nešto novo, lepo i jako što vam baš dolazi sa tom nekom porukom, sa tim nekim rečima, vestima. Poslovno, sad, ako ste u prilici da potpisujete neke ugovore ili da počnete da radite nešto što ste želeli ili nešto što već radite, definitivno učvršćivanje nekog vašeg položaja u kompaniji u kojoj radite, znači na vašem poslu, učvršćivanje konekcije sa osobama koje su od autoriteta ili najzad pronalaženje nekog željenog posla. Znači, ovo je poslovni uspeh i napredak rad. Ovo može da se odnosi naravno i na neki vaš lični projekat koji vam je bitan, tipa, znači šta god bilo. Znači nešto manjeg nivoa što obavljate u kući, što ste želeli da postignete i tako. Mada dosta vas, dragi bliznici, postižete zaista taj neki, ono, bukvalno poslovni uspeh, neku dobru vest i neko učvršćivanje tih odnosa. Većina vas sad može bukvalno da dobije posao neke koji ste želeli. Prijateljstvo, neka, ljudi koji su vam naklonjeni sada mogu da dođu do vas, da se vidite sa njima, da obnovite neku vrstu prijateljstva, vernosti i tako dalje. Neko će da vam bude dobar prijatelj, da vam pomogne u nečemu. Također, neko će da ispuni neku reč, neko obećanje koje vam je dao. Imate nekog zaštitnika u životu. Imate uspeh u karijeri. Bukvalno vam se nešto rascvetava i teče vam nešto novo i dobro. Ovo može da prati i neku veliku finansijsku nagradu kroz polje karijere posla. Također, osjećanje velike bliskosti između vas i vašeg partnera, ako ste u, jel, ako partnere imate. Sad možete da radite nešto vezano za vaš auto, tipa da možda obnavljate registraciju ili, znači, ovo je nešto što vi periodično radite, možete otići na neki put ako periodično, recimo jednom godišnje odlazite negde i slično, ili neko vama dolazi. Također, svi poslovi vezani za daljine, bukvalno neko inostranstvo ili daleke daljine su sada aktuelni i možete dobiti dobru vest vezanu za to, nešto što će da vas obraduje. Znači, i uspeh i u poslovanju i na privatnom nivou. Definitivno to neko inostranstvo i taj neki, da kažem, pun krug, znači nešto periodično što se dešava sada biva aktualno. Ovo može da označava i, recimo, neku dobru vest za vas koji se bavite, recimo, nekom poljoprivredom, znači nešto što ima neku, ono, cikličnost u svojoj naravi, znači jednom godišnje, ono, posejete pa požanjete. I evo sad možete dobiti neku dobru vest vezano za to. Ili ako je uopšte vaš posao negde vezan za putovanja, za transport raznih vrsta, za inostranstvo, pogotovo trgovina sa inostranstvom, sada možete dobiti dobre vesti. Naravno, ovo se odnosi i na poljoprivredu i na sve, ono, sezonske neke stvari koje se obavljaju ili koje imaju tu neku cikličnu rutinu u sebi. Recimo, na svaka dva meseca nešto se dešava. Znači, dobra vest, nešto, neka na tom polju za vas. Razgovor između vas i vaših bliskih prijateljica ili ženskih članova porodice će sada da bude bitan i značajan. I između, znači, i recimo vi i vaši roditelji ili stariji članovi porodice, familija neka, također razgovori sa njima će biti onako vrlo bitni i aktualni. Naravno, ako ste vi ti koji ste ono najstariji po generaciji, onda je to razgovor sa generacijom ispod vas. Mogu biti, dakle, vaša deca ili vaši rođaci koji su, kažem, generaciju mlađi i važan neki razgovor ćete obavljati sa njima. E sad,
ovako, neka nova, pa uglavnom ljubav, ali neka nova ljubav, neka nova emocionalna bliskost tada dolazi do vas. Ovo može da bude na romantičnom planu, mada i ne mora. Može da bude i na bilo kom, znači neki uspeh koji će vas da obraduje. Znači može da bude na bilo kom, bukvalno životnom polju. Dobra vest je za vas koji se bavite bilo kojom pisanom reči ili se bavite ono sa papirima, sa nekom dokumentacijom. Na poslu, u privatnom životu imate neki hobi ili vam je to neka profesija. Imaćete na neki način neku veliku emocionalnu satisfakciju, zadovoljstvo i baš ćete biti zadovoljni nešto. Imate sreću neku u novcu. Takođe, razgovori, znači pisana, pogotovo pisana reč, a i usmena reč je ovde jako bitna. Poslovi sa nekim osobama od autoriteta i mislim da su pre svega negde vama lično autoriteti. Znači, ovo mogu da budu i ljudi na nekim pozicijama, ono, realno, ali vi ih vrlo poštujete. I sa tim osobama imate te neke bitne razgovore, komunikaciju, kroz te reči vi možete da postignete neki uspeh. Ovo mogu da budu i neki vaši poznanici, kao i recimo partner vaše drugarice, na primjer. Koji će da vam, znači sa tim ljudima ćete imati te neke važne razgovore, razmenu tih nekih informacija i ideja, ti razgovori će da vam otvore neke puteve nove, dobit ćete neke nove ideje ili će te informacije da budu od nekog većeg značaja za vas. Također, ako sad u ovom periodu putujete negde u neke planinske krajeve, neke banje, na primjer, ili putujete vozom negde iz hobija nekog ili iz razloga što vam je to zgodno, ova poruka pogotovo može da se odnosi na vas. Tako da, eto, toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste odgledali video. Želim vam svako dobro.